Jesmo spremni? Idemo. 3, 2, 1. Proglašava se vanredno stanje. Idemo živo. Kada država proglašava je li vanredno stanje 15. Mi 23. krećemo sa startovanjem programa. Željko je rekao, a da krenimo da radimo živi program. Ko će to da kontroliše? U krivičnom delu ovde i vi i ja. Preko ovog ne mogu da vam pređe. 4 godine televizije koju gledate bez stida. Super smo. I žutog, i belog, i crvenog ima svega. Mislim, tako televizija treba da izgleda. Televizija, kako bi trebalo da budu televizije sa nacionalnom pokrivenošću. Sve ono što je obeležilo... Pa prva ideja za K1 televiziju je bila malo drugačija od onoga što danas vidimo. Ali što će i obeležiti. Prvi red specijal K1 rođendan. Dobro nam došli, poštovani gledalci, u veliko finale ove nedelje, bar kada govorimo o prvom redu. S obzirom na to da je sutra veliki dan za našu televiziju, sasvim opravdano, današnje minute u našoj emisiji posvetit ćemo upravo priči o nama. 23. mart je dan kada je medijsko nebo Srbije postalo zaista bogatije za televiziju, koju uprko svemu što nas okružuje i čemu smo svedoci, gledate bez stida. Teško imati put kojim se upravo time vodite, no nama to zaista dobro polazi za rukom, u što smo se svi zajedno uverili u godinama za nama. U susret 4. rođendanu naše televizije osvrnućemo se na sve ono što smo uradili, ono što smo sebi zadali, ali kako je rođendan u pitanju, izdvojili smo i one stvari koje su nas zaista veoma visoko pozicionirale baš kada govorimo o našem esnafu. Ovo je priča o nama, K1 televiziji. Trećeg marta 2020. počela je era K1 televizije. Televizija koja ponosno stoji iza brižljivo skrojenog programa i čija TV lica preko malih ekrana donose magiju u vaše domove. To će sada biti u stvari 4 godine pune, da, tako da super smo. I žutog, i belog, i crvenog ima svega. Mislim, tako televizija treba da izgleda. Nekako sam ga sad tek osvestio kao baš pravu rečenicu, gledaj bez stida. Ekipa, ono, ljudi, svi su vedri nekako. Željko je rekao, a da krenemo da radimo živi program. I ja sam rekla, znači naravno da nećemo da radimo živi program. Kada kažem i pomislim K1, to je uvek gledaj bez stida, što i gledalcima toplo preporučujem. Nije to nikakva nauka, nego jednostavno ljudi neće da se drže te nauke. Meni je zapravo najlepši trenutak ono kad je 3, 2, 1, idemo živo. Jesmo spremni? Idemo. 3, 2, 1. K1. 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 Danas sinonim za kvalitet K1 televizija jednom je bila samo ideja. Uz mnogo truda, rada, entuzijazma, ideja je pre 4 godine postala stvarnost. Sve je počelo od Željka. Željko je imao ideju prvo da napravi muzički kanal, pa se onda to proširilo u stvari u 3 kanala, tako da su nastali K1, Kazbuka i TV Doktor. I u nekim razgovorima sa mnom, pošto smo se družili, mi je pričao te svoje ideje, on i Jovana, i onda sam nekako ja krenula sa njima da dajem svoje ideje i svoje inpute i malo po malo se u stvari rodila ideja zašto mi ne bi ovo uradili zajedno. Tako da smo tako krenuli idejno, onda su krenule strategije šta na kom kanalu, kako. Pa prva ideja za K1 televiziju je bila malo drugačija od onoga što danas vidimo. Mi smo imali ideju da to bude ipak malo muzički kanal, pa smo onda promenili u entertainment. Pa onda sa vremenom smo dodavali razne sadržaje, tako da je to danas televizija koja je apsolutno konkurentna na tržištu i može da stane rame uz rame uz bilo koju nacionalnu frekvenciju. Sve je to bilo u redu dok smo mi pripremali sa čim ćemo mi izaći pred gledaoce, ali šta se onda dešava, kreće pandemija koronavirusa i mi
kada država proglašava je li vanredno stanje 15. marta, mi 23. krećemo sa startovanjem programa. Čudan osjećaj bio je u tom trenutku gde ti si ushićen, praviš nešto u što toliko veruješ, u što si uložio toliko energije, snage, talenta, kad kažem, mislim na ceo tim koji je tada radio, i onda se nekako nosiš sa pretnjom da ti to sve sad u jednom trenutku ili bude zaustavljeno ili da se barem prolongira na neki period. U početku to izgleda par poziva, okreneš gde si, šta radiš, jel te zanima? Da, zanima me, hajde da se nađemo. Dakle, sve velike televizije počinju na sasvim uobičajen način. I to je možda i najlepše suštinski, da sve krene od tog telefonskog poziva koji se ne odbija i da vam se onda desi u životu nešto ovako lepo. A rođendan ne slavi samo K1 televizija, već i TV Doktori Kazbuka, koji su u eter pušteni istog dana. Kazbuka. Velika gledanost i verna publika dokazuju da su ljubav prema poslu i dobri kolegijalni odnosi krucijalni za stvaranje kvalitetnog programa, programa koji cela porodica može sa uživanjem da gleda. Danas K1 televizija je u stvari televizija koja liči na jednu televiziju kakve bi trebala da bude. Kad kažem liči, mislim svojom programskom šemom je televizija kakva bi trebala da budu televizije sa nacionalnom pokrivenošću. K1 televizija je inicijalno bila zamišljena kao televizija zabavnog karaktera sa formatima i emisijama zabavnog karaktera, ali eto, dolaskom Uranka nekako se to malo promenilo, pa samim tim su onda i emisije kao što je Kec na 11, pa i emisije koje idu popodne Mi danas poprimile ne samo zabavni, nego i taj društveno-politički kontekst. Nije džabe slogan naše televizije Gledaj bez stida. Ja sam zaista ostao pri toj maksimi i toj divnoj rečenici i trudim se da u svom životu radim takve stvari. Mislim da je to publika prepoznala po rejtinzima gledanosti koji su zaista fantastični, bez obzira na to što Telekom Srbija kao operator nema 100% pokrivenost naše zemlje, ali dosta nas ljudi prate i mislim da smo na dobrom putu, a mislim da smo takođe to i pokazali, da mi kao jedna kablovska televizija sa mnogo manjim, to je opet pleonazam, ali kažem namerno mnogo manjim ulaganjima, smo dobili kvalitet programa kakva bilo koja nacionalna televizija u ovom trenutku može sebi da priušti. Mi idemo tim putem da pokažemo da može da se bude u korak sa vremenom, da možemo da budemo moderni, da možemo da budemo zanimljivi, da može da eksplodira i kod nas varnica, da se strasti, jeli, uskomešaju, da tu ima i žučne rasprave i svega onoga što, jeli, danas ljudi vole da gledaju, ali nažalost ljudi vole da gledaju, lakše im je da gledaju, jeli, ono što se na takav način, što se na primitivan način ispolji, a mi smo pokazali da možemo da budemo žustri, ali da to ništa ne izađe iz onih okvira pristojnog ponašanja. Za mene su bili spremni, pošto ja imam taj dobro poznati pokret tela, i onda su znali, mislim, prosto koga zovu, kada govorimo o kameramanima koji to sad treba da prati, ima on levo, desno, fokusiraj se, ali već su nas nekako oni i prihvatili kao već izgrađene TV ličnosti. Kada dođeš iz drugog medija, već si ostvaren u svojoj ulozi. Dakle, nema ovde neke očekivane sujete, nekih možda pogrešnih, da ne kažem zlih misli. Toga nema, a toga stvarno na drugim medijima ili negde zna da bude, u većoj ili manjoj meri. Ali toga nema zato što smo svi već nešto pokazali i dokazali da vredimo i očito da čim nas ljudi gledaju, dakle, to je tako. Gledaj, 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 bez stida, bez stida, gledaj bez stida, bez stida. Ma taj slogan, gledaj bez stida, to je nekako zaista, evo, kao zaposlen
na K1 televiziji moram da kažem da je to najlepši slogan i koji je ovako vrlo ponosno izgovaran. Mislim da je to apsolutno, ne želeći da se ulagujem ni nama kao autorima, niti televiziji, mislim da je to najbolji onako. Znaš, kad pogledaš sve plus i minus u odnosu na sve ostale i u odnosu na one koji su jako dobri, mislim da možemo da se kvalifikujemo ako neko može da se gleda bez onoga što toliko puta transfer blam. Nema toliko jer svi su nekako iskusni u svojim poslovima i rade to sa merom da bi tako bili i oni zadovoljni. Meni je super, ja se lepo, ja uživam u ovome što radim i učim svakog dana po nešto novo. I to je to, ja se stvarno lepo osjećam. Ovde super ekipa, fini su ljudi, normalno se ponašaju, imam sve uslove koje želim, tako da... Dobra mera slobode, dobra mera razumnog odabira pravih tema, tema koje me se tiču, tema koje me dodiruju i koje dodiruju, verujem, onaj deo gledalaca kome se mi obraćamo. Ništa pre bombastično, ništa pre propagandno, ništa usmereno na jednu, drugu, treću, petu stranu, nego onako, ako bih ja to nazvala čistim novinarstvom i onim čime ja želim da se bavim, to bi meni bilo to. Moram da priznam da tek sada, evo, posle ovih 4 godine, stvarno sam možda i prvi put u svojoj karijeri izabrao mesto gde mi po svemu odgovara, onako gde se osjećam. Ima onaj slogan koji je tačan, gledaj bez stida. Znači gde radim sve i bez ikakvog stida. Nije međutim uvek sve išlo tako glatko kao što se čini vama, našim vernim gledaocima. Sa ličnim i profesionalnim izazovima susreću se i oni za koje smo navikli da širokim osmehom popravljaju čak i najtmurnije dane. Veliki izazov je bio to da pređem u svet odraslih, to je prvi izazov, da se bavim temama od kojih sam bio distanciran i verujem i sada kada bi mogao, ja bi se distancirao od tih istih, obzirom da ništa, naučio sam kako se priča o tim temama, ali ništa novo nisam saznao, čak i ono što sam saznao, jedan dobar deo toga, ako je raspletanje nekih stvari o kojima nismo znali, nisam ništa raspleo. Ne ja, nego niko nije raspleo, tako da u tom smislu to je bilo nešto što mi je bilo najteže. Bilo je izazova, ne znam, mi smo nekako, ta studija Beogradske škole, mi ovako uglavnom pričamo, a onda sad imaš prosto ceo urednički tim koji te stvari radi za tebe, pa onda malo je trebalo da se na to naviknemo, ali evo sad to nekako teče još uvek u formi emisije i danas, sa novim timom, okej, sa novom energijom i prosto gledalci i Tanjuga i K1 ovu emisiju mogu da prate. Prošlu godinu obeležio je jedan od najstrašnijih događaja u modernoj srpskoj istoriji, kada su se u 2 dana dogodili masakri u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar i u Mladenovcu. Čelnici naše televizije tada su se našli pred teškim izazovom, kako dostojanstveno i u skladu sa novinarskim kodeksom izveštavati o tragediji. Mnogo je teško bilo izaći pred publiku u tom trenutku i znati šta je prava mera, sa kojim informacijama treba izlaziti i kako... Vi imate veliku odgovornost kada imate neki mediji i mislim da to često zaboravljamo. A u tom trenutku mislim da je ta odgovornost bila na testu i da smo morali da ispoštujemo žrtve, da ispoštujemo publiku koja to gleda, a da sa druge strane ne dižemo senzaciju, da... ne dajemo informacije koje bi možda privukle gledaoce, a nisu bile primerene u tom trenutku. Tako da, recimo, to je za mene bio veliki, i za nas, mislim, kao televizija, veliki izazov kako to odraditi. Rekao sam sebi da neću plačem. Ja se izvinjavam svima. Bilo je tokom ove 4 godine na K1 i suza. Izvini. Užas. I smeha. Nema problema, mislim. Samo niko ne plaća. Dobro veče, Majo. Au, dobro veče. Uz kvalitetan filmski i serijski program naši gledaoci završavaju dan, a sudeći prema gledanosti uranka, bez K1 ga ni ne počinju.
Mi imamo drugačiji koncept sada, se više ne takmičimo sa nacionalnim televizijama zato što to nije fair borba nama. Jedna noga je nekako vezana, mi trčimo sprint s obzirom na pokrivenost. Tako da se trudimo da pravimo program onakav kakav mi mislimo da treba da bude jutarnji program. Iza Uranka stoji nekoliko predivnih, vrednih, posvećenih, divnih ljudi. Tu su Aida, Tanja, Sonja, njih moram na prvo mesto da pomenem. Tu je Maša, tu je Milica, tu je Daniela. Da ne pričamo o ljudima koji su iza kamere, koji su u režiji. Mnogo ljudi koji rade svakog dana nekako posvećeno i sa puno entuzijazma. I mislim da pravimo emisiju kojom se svi ponosimo. I to je poenta ovog Uranka koji mi radimo. Da iza svake emisije možemo da stanemo, da je to emisija koja se nama dopada, da je to emisija u kojoj ja uživam dok je radim i dok god je tako ću je i raditi. Ono što vidimo i ono što jeste, često nisu iste stvari. Tokom ove četiri sezone budno se pratila i autorska emisija voditelja i marketinškog stručnjaka Ivana Stankovića Šta sam tebi i ko sam sebi, u kojoj je ugostio neka od najcenjenijih imena današnjice. Ali i veliki teret. Program je od septembra osvežen i novom emisijom Indirektno. Dobro veče. Izvolite. Vanja u studiju, svima pozdrav, sve najbolje. Da, hvala. Zovem iz Kragovica, naravno, iz Zatvora, mislim, naravno. Pratio sam derbi. Naravno iz Zatvora. Pa dobro. Pa, naravno. Kako je tamo? Ovo je najjača for. Jašemo se dosta, to cigansko-grobarski odnos, ali, pravo ti kažem, naveo me i u pozorište. Dobar mi je odnos, stvarno, baš onako iskren, nemamo nikakvih tajni, šta mislimo, to kažemo i to je to. I ovo s Popom, što radim, mislim da smo stvarno pokazali kako i sport može da se radi na pravi način, na drugačiji način i kako i sportska emisija može da bude interesantna, duhovita, kritički obojena, sadržajna i da bude sve ono što u stvari televizija i treba da bude. Naša i vaša omiljena TV lica saglasna su u tome da K1 čeka svetla budućnost, na kojoj se već sada vredno radi. Ono što bih ja volela i što su nam želje, jeste da krenemo da produciramo više programa i da se negde postavimo kao platforma za odličan sadržaj, koji neće biti samo živi program, već ćemo krenuti i da radimo neke produkcije koje će biti po kvalitetu na istom nivou kao ovo sada, a na produkcionom nivou će biti mnogo veće. Mislim da je bogatstvo K1 televizije i mislim da se generalno televizijski sadržaj seli na društvene mreže i na platforme. I ko uđe na, recimo, YouTube kanal K1 televizije, onda vidi da su naši pregledi koji se mere u stotinama hiljada, tako da mislim da će budućnost televizijska se okretati televizijskoj proizvodnji programa, a konzumirat će se više na YouTube-u nego u samim terminima premijernim emitovanja. Tako da verujem da je to naša snaga najveća koju imamo. Emisije sve su emisije koje broje milionske preglede, tako da eto, vidim budućnost kao lidera možda na YouTube-u. Tu vidim budućnost kao jedne televizije, a svakako se nadam da ćemo da rastemo, da napredujemo i da budemo sve bolje i bolje. K1 televizija ima budućnost u smislu informative i zabave, obzirom na to da imamo odelje koji se zove Tanjuk, pa se te vesti stalno implementiraju. Uranak je kao i uvek fantastičan, Kesna 11 je fantastičan, Ognjen je fantastičan. Ima mnogo emisija na ovoj televiziji koje liče, odnosno liče, koje su televizije onakve kako bih ja volila da je svaka televizija. Naši urednici su imali vremena da se bave nama i da te nekako prate kroz tu karijeru, da prepoznaju tvoj senzibilitet i da te usmeravaju, ne informativa, ajde kultura. E, u tom smislu mislim da treba dati šansu nekim novim, mladim ljudima koji će nekako krenuti da boje uopšte generalno to medijsko nebo, pa tako i televizijski program K1.
Satkana od ljubavi, sloge i kulture, K1 televizija ima mnogo razloga za slavlje, a ovaj četvrti rođendan ostaće upamćen i po nikad lepšim željama. Poželjela bi K1 televiziji da uvek bude proizvod ljubavi, velike predanosti i velikog prijateljstva iz kog se rodila. Da, ostanemo isti dosledni našoj politici kada govorimo o načinu izveštavanja i generalno našoj profesiji, da i dalje budu sjajne kolege tu uz nas i da svi budemo zajedno deo jedne porodice koja će Bože zdravlja i uskoro još mnogo rođendana slaviti. Svojoj K1 televiziji najviše želim da ne skida osmeh koji se sam po sebi nametnuo s obzirom na rejting, s obzirom na kredibilitet koji dobija i s obzirom na svoje misli koje su takve kakve jesu. Neka ostane ovako uvek radoznala i drugačija i neka bude tako lepa jer mi smo jedna lepa televizija. I lepa i voljena sigurno će proslaviti još mnogo rođendana. A na vama je, dragi gledaoci, samo da i dalje uživate u programu koji naša K1 porodica svakodnevno s ljubavlju priprema za vas. Da, to smo bili mi. Profesionalizam za nas nema kompromis, pa shodno tome i u narednim godinama nastavljamo isto. Možemo samo da obećamo da ćemo u godinama pred nama biti još bolji i da ćemo se truditi da naš slogan Gledaj bez stida svakodnevno pravdamo našim televizijskim programom. U ime kompletne ekipe koja radi na realizaciji prvog reda želimo vam ugodne trenutke u K1 televiziju, dok ću reći da u ponedeljak 25. marta emitujemo još jednu specijalnu priču koju smo obradili iz ugla javnih ličnosti. Kako poznati 25 godina nakon bombardovanja govore o ovoj temi, otkrivamo na početku nove radne nedelje. No, pored toga, putujemo i u Podgoricu, gde se večeras nastavlja turneja Dragane Mirković do poslednjeg daha. Ugodan vikend vam želim. Doviđenja.